glavom i bradom, gospodin MBS1, Aljoša Milenković. Hvala, hvala. Dobroveče, dame i gospodo, 15. emisija, što bi rekli košarkaške sudije, e ovako. 15. emisija prvog pravog srpskog reality show programa može biti samo jedan. Šta da vam kažem, bitka se zahuktala. Ostalo nam je samo još 3 dana do kraja našeg reality show programa, a čak 7 kandidata. A nama je cilj da do kraja ostane samo jedan. Pa da vidimo da li će u narednih 35 minuta, koliko vas očekuje u ovoj našoj današnjoj emisiji, biti nekog od naših kandidata ko će reći doviđenja. Ili možda neće. Da vidimo. Buđenje. Ajde. Ustaj. Buđenje. Verovatno kao nikada do tada u životu, našim kandidatima nisu bili duži dani. Rana buđenja, kasna povečerja. Uz sve to, mnogo fizičkih i psihičkih napora. Buđenje. Ajmo, buđenje. Od početnih 19, ovo jutro na takmičenju, dočekalo je samo njih 7. Mogu da kažem, veoma teški dan je ovaj zadnji. Stvarno je, znači, po svom nazivu paklena nedelja. I mogu da kažem da je, eto, mene muči malo ta povreda tetive. I stvarno je teško, ali izdržat ću. Šta bi radila, na primjer, da smo na straži, a da ti dođe medveđ? Šta? Da ti na straži. Zamisli sad dođe ti medveđ. Kažeš, moje pali. Stražari su tokom noći uspešno održavali vatru, ali ona nije bila mnogo od pomoći onima koji su napravili loše bivake. Dakle, ovo je zora 12. dana. Krećemo ka prvom kampu koji su radili naši kandidati. Ostalo ih je 7, ja mislim da će od ovog jutra biti njih 6, možda da ustane još neko osim Dunje, pošto je Dunja najavila da će odustati. Vidite kakva je magla oko nas. Još uvek je noć, u stvari, evo tek sada sviće. A ne samo da su naši kandidati mrtvi, umorni, već i cela naša ekipa. Ali nema veze, izdržat ćemo svi još ova preostala 3 dana i da vidimo ko će biti taj jedan. Uz prve zrake dnevnog svetla, 12. dana obuke, naši kandidati rade jutarnju gimnastiku. Put tamo, izađi na put, kroz van šut. 5, 6. Tamo idemo sve veće. I ovog jutra za doktora pune ruke posla. Ako hoćeš. Kako sad misliš? Stani sa mir. Posle ideš u pozicija mačke. Sledi doručak, rasturanje logora i pakovanje za marš. Ali najpre, slovo P. Tokom njega saopštavamo koga šaljamo kući ili ko odustaje. Tada je u stroju bilo 19 kandidata. Sada, pitanje ko ne može dalje, postavljamo stroju od samo njih 7. Ista ekipa s ove strane, a kod vas sve manje i manje. To i jeste cilj, tako. Pred vama je ostalo još 60 km do konačnog pobednika, odnosno do završetka projekta koji radimo ovde sa vama. Dunja je prethodne večeri najavila da ovog puta konačno odustaje i da se više neće predomisliti. I mislim da je pošteno da ona sama danas kaže ono što je rekla malo pre predpostrojavanje, razlog, ali nju da čujemo otvoreno i iskreno, razlog odlaska iz jedinice. Tako čarka Dunja napred. Pa ne mogu, ubija me ova kilometraža samo koliko pomislim da treba da se izvuče.
Bog momaka, jedan od njih mi je nosio pušku, stvarno su momci divni. Odlučila sam da ih ne sputavam više, ali nisam se baš toliko umorila koliko me to psihički... Pa izrasti govori da nisi sveža, si još dosta, ali dobro, nastavi da te ne prekidam. Tako da sam odlučila da danas odem da pustim momke da završe u maršrutu, da on nastavi polako. Ja sam zadovoljna i jesi mojim... Jesi li ti tipovala na nekoga od njih? Da sam tipovala, pa tipujem ja na njih sve. Bravo, iskreno. Stani sa strane. Razumem. Osim fizičkih napora koje smo vam priredili tokom prethodnih 11 dana, danas je 12. dan, trudili smo se da vam priredimo što više psihičkih napora. Da vas izložimo što većim psihičkim pritiscima. Da vas izložimo što većim psihičkim testovima. Ovo što vas očekuje tokom naredna 3 dana, biće vrhunac svega toga. Trudit ćemo se da ne samo vaša tela, već i vaši mozgovi budu pod konstantnom presijom. Da stalno budete u dilemi šta da radite, da li hoćete da odustanete, da li nećete. Ja ću se truditi, što je bio moj zadatak od prvog dana, da vam to otežam psihički što više mogu. Jer nam je cilj da poslednjeg dana imamo samo jednog čoveka. I da to bude čovek koji jeste najkvalitetniji i fizički i psihički, koji može da izdrži sve ovo. Dobro razmislite. Videli ste kako je noć hladna. Ovo nije ništa tek u odnosu na ono šta vas čeka. Biće vam još hladnije, biće vam još napornije. A ne zaboravite da kod kuće vas čekaju i topla postelja i sve ono što pa je već 12 dana o čemu sanjate. I dobro razmislite da li želite dalje. I ko želi dalje. Dakle, u stroju ostaje samo njih šest. Pa duži to što imaš, skinite sebe, a vama se obraća vaša stolica. Znači, imat ćete danas na zadatak da odradite poteru za grupom DTG. Znači, u poteri i potragi imat ćete radnju pretres terena. Ne možete proći, a da ne pogledate i ne uverite se na datom, zadatom pravcu, na određenoj širini, u određenom prostoru, da nešto ostane, da ne pronađete ili slično tom. Tako, sa tvojom opremom i svim tim na leđima, čeka vas današnji dan. Dunja odlazi, najpre za Jasenovo, a momci ostaju da se bore sa preostalih 60 km koji su pred njima. A do kraja je ostalo samo još 3 dana. Dunja, čao. Ekipa ti kaže čao. Ćao, Dunja. Ćao. Ipak si trebala da ostaviš. Nešto me vraća. Nije, to je 30 komada. Za... Dvanestog jutra našeg takmičenja odustala je i poslednja devojka. Dunja je na slovu P rekla da ne može dalje. Ostalo nas je samo šestorica, više nismo šestora, znači jutro se još ne napuštila naša zadnja koleginica Dunja Nenadić. Bilo nam je zaista žao, mogla da nastavi dalje, imala je još snage, ali nije imala tu psihičku nadmoć prema toj nekoj fizičkoj snazi, nije imala ipak neku koleginicu kraj sebe, iako smo je mi bodrili, iako smo je rekli da može da nastavi dalje, ona ipak nije htjela to da uradi i danas je odustala. Ona dolazi u Jasenovo, gde posle skoro dve nedelje ponovo oblači civilnu garderobu i najzad dobija svoj mobilni telefon. Lada sam zaboravila na telefon kako radi. Joj, Dunja, Dunja. Kako se osjećaš bez čizama sa takvom civilu? Mogu da skačem! Nije trenutno dostupan, molim vas, pozovite kasnije. Znači, prvu drugaricu sam okrenula, ajde sad drugog. Ajmo, dečka. A roditelje? Mak, roditelje, polako, treba da bude iznenađenje. Za to vreme,
momcima će dan biti obeležen brojem 20, jer toliko kilograma nose na leđima i toliko kilometara imaju pred sobom. Izbacujem. Ne. Neću više nikog da zovem. Niko mi se nije setio za ovih 12 dana koliko sam bila ovde, samo mi je drug poslao poruku. Neću. Ne zovem nije nikoga. Da trošim kredit. Pošto se radi o borbenom maršu, usput moraju i da rešavaju određene zadatke i situacije u kojima se specijalci mogu naći u borbenim uslovima. Ovo je mala grbotina, ovo su žuljevi. Ovo su prljave ruke, prave radničke. Sad kad dečka zagrlim, ima osjećaj kad ga grli neki muškarac. Maš je po jako nepristupačnim i nezgodnim terenima, uzbrdo, nizbrdo, jako je naporno. Uz tako nepravilan teren još veći napor nam zadaju i taktičke radnje koje obavljamo. Radnje vojnika u napadu, potere, pretrage terena, diverzije. Taman su pomislili da im situacija ne može biti teža, kada smo im saopštili da toga dana neće dobiti ni kap vode. Njih šest dobilo je po jedan limun. Oni će im biti jedini izvor tečnosti do kraja dana. Izdržati takav psihički i fizički napor mogu samo najjači, a takve i tražimo. Najkasnije. Nije velika razdaljina, ali mora kretanje, znači, da ide. Ne smemo da vas vidi sve, znači, neće vas vidi, znači, ne smemo da vas vidimo. Prošu. Izbjegavanje maksimalno, znači svega. Danas je šef tima Dimitrije. On vodi, diktira tempo i organizuje celu grupu. Stavi peto čizme i... Upali nešto do opreme? Ne, ajmo. Gdje se sećaš šta si rekla prvog dana, kad si došla ovdje? Bože, kako je teško. Ne znam, ne mogu da se setim što sam rekla prvog dana, ali htela sam da pobegnem. Tek sam onda shvatila kad vojnici pričaju, tek kad uđeš u kasarnu. Znači, sve zaboraviš i bude ti teško, hoćeš da pobegneš iz sopstvene kože. Što sam ja prvi dan uradila, ono. Bilo mi jako teško, nisam mogla da verujem nas. Šest ovde, koliko već kredit ima, da sam dobro izbrojala. Da ćemo da spavamo ujutro rano buđenje. Bika! Ne znam, sve super. Iako se na površini ne vidi, prikriveno se osjeća nezadovoljstvo u grupi. Kao da je preko noći postalo jasno da je cilj udaljen na samo tri dana i da su tek sada postali svesni da su jedni drugima u stvari sve vreme bili konkurenti. Zbog toga izgleda i da Dimitrijev autoritet kao vođe tima slabo ko poštuje. Skože, ajde staj. Dođi vamo. Mogu, evo. 11. dan. 12. ili 11. dan? 12. više sam zaboravio. Nisam se obrijao. Prljave mi ruke. Znači... Ništa drugo nema, ovo mi je možda najkraći intervju što ću da uradim, jer sam stvarno umoran. Izdržat ću, to sigurno znam, znači po cenu, ja sam stvarno spreman. Izdržat ću, to znam sigurno, znači sam sebi dajem volju, ne daj Bože da se nešto samo sa mnom desi. A ovako kako sam sada, izdržat ću tih 40 km koliko nam je ostalo, kako kažu, a išao bi više. Pred šestoricom momaka je i prvi zadatak koji su postavili instruktori pred njih. Moraju da se privuku repetitoru i izvrše diverziju na njemu. A evo kako izgleda jedan deo te akcije. Instruktori sve vreme nadgledaju, ali ne utiču na njihov rad, jer žele da vide šta su do sada naučili naši momci. Osim toga, ocenjuju njihovu međusobnu komunikaciju, koordinaciju, kretanje
i ponašanje pod pritiskom. Ovo što sada mi radimo, ovo se ne viđa svakoga jutra. A svako jutro donosi novu godinu, donosi novu deceniju, novi vek, novi život. Ulazim u savremen sistem razmišljenja. Ne razmišljam onako kako treba da se razmišlja, već razmišljam prirodno. Znači, sve zavisi od mene. Znači, svaki korak kad uradim da bih preživao. Znači, ova se igra, kako je Aljoša nazvao, game igra, može biti samo jedan i niko više. Momci, samo napred! Znači, tamo kažem ko sam, šta sam, odakle sam. Ljutu, molim. Vidi. Tu će moj dečko da spava. Ja vam pričam non stop, zavuci, znači povučite malo, malo, vidite da od kolega ne može znati. Povučite se u šumu. Ne, on ću malo. Vi samo stanete i blokirate i ne mrežete. Ko je pao? Dimitri, kako si pao? Šta znaš? Pao? Bar zbog toga što se nisu poneli u ovakvoj situaciji onako kako se od njih očekivalo, slede, šta drugo, nego sklekovi. Šest! Sedam! Sedam! Osam! Osam! Devet! Devet! Deset! Marš se nastavlja. Danas ukupno treba preći 20 km u čizmama koje seku živo meso. Sa 20 kg na leđima, pored ljudi koji su isto vreme i drugovi i ljuti konkurenti. I preko svega, nema ni kapi vode, već samo s vremena na vreme dobiju po krišku limuna. Jedina njihova sreća u nesreći je vreme koje ih je poslužilo. Nije ni kiša, pa nisu ni mokri, a nije ni vruć, pa im nije potrebna voda. Negde na pola puta prave pauzu za ručak. Ovde ih očekuje zagarantovani topli obrok dnevno. A pauzu koriste i da nalože vatru i presvuku mokar veš. Tako umorni, sa punim stomacima i ugrejani pored vatre, najradije ne bi odavde mrdnuli ni makac. Ali, dalje se mora. Thank you.
Ovo je druga etapa 80-kilometarskog marša, koji je posljednji ispit za naše kandidate. 12. dana ostalo ih je samo 6. Jutros je odustala Dunja, posljednja preostala devojka. Danas moraju da pređu 20 kilometara sa 20-kilogramskim rančevima na leđima. Voda im je uskraćena tokom celog dana, ali su dobili dva limuna da im služe u trenucima najveće žeđi. Na polovini marša napravili su pauzu za ručak, posle koje teška srca nastavljaju dalje. Uniformu, košulja, pantalone, veslači, slobodno. Gaće isto. Po pola hleba uzmite otpušte. Buši ruku. Jer. Marš se nastavlja. Idete ti putem gore i jedno 3 km je sljedeća tačka odmora. Krenemo dole još. Oni su prešli danas 12. dana već nekoliko kilometara. Ovo je 80-kilometarski marš. Borbeni marš. Borbeni marš. Kakvom tipu marša se radi? Šta je to borbeni marš? O čemu se uopšte ovdje radi? Borbeni marš je tipa pešačenja i savađivanja prepreka koje se nalazi na putu i cilju koji treba stignu prije takmičari. I sa sobom nose oko 20 kg tereta na leđima i usput u tom borbenom maršu rade, znači, prepreke. Da su to fortifikacijske prepreke, savlađivanje prirodnih veštačkih ili postavljanje, znači minsko eksplozivnih sredstava u slučaju nailaska neprijateljskih borbenih kola i diverzije na repetitorima. Sad su malo zamakli, pa ih ne vidimo, možemo da malo slobodnije pričamo. Gledajući ovu grupu od preostalih 6, kako se ponaša grupa, kako dišu, da li se neko izdvaja, da li je neko na ivici odustajanja kao profesionalac, kao instruktor, vaše mišljenje? Grupa je dosta dobra, oni su homogeni i drže se čvrsto zajedno, međutim, kako koji dan odmiče marša, oni sve teže savlađivaju to i počela nervoza se dešava, što je normalno između njih, jer umor stiže svakoga, nekog bole noge, žuljevi, teret, svega boli ramena, tako da smatram da je ova grupa dobra i da će izdržati marš do kraja. Na 5. kilometru od sljedećeg bivaka, sljedeći borbeni zadatak. Moraju da nauče da postavljaju mine, kako u prijateljskom okruženju, tako i iza neprijateljskih redova. Za to im je potrebno usavršeno znanje maskiranja. Verovali ili ne, ovaj mali plast scena se stvarno lagano pokreće, a ispod njega je naš takmičar. Ajmo! Stani tamo ovdje. Ne postani? A
vidi, zato se posem drugačije trave. Više se da nama rade. Gdje drugačije? Više ta zelena, ova sva ubela okolo. Dobro, zašto ti kopaš me? Šta? Zašto pa ti kopaš me? Pa ništa, danas smo prešli drugi 20 km. Nije bilo nešto naporno. Koliko je ovo dosadno bilo. Dobro, da sam onog dana i juče sa helikopterom. Ovo je teško i da može biti posle toga nešto interesantno. Pa gotovo? Znaš, samo što sam počeo, oni su se vidjeli. Vi samo počeli. Dobranac, gdje ti je puška? Uzim kako ti je puška. Vojkan zaboravlja pušku. To je jedan od najvećih prekršaja. Zbog toga sledi kazna. Gdje ti je puška? Vjerovatno sam nastavio tamo, gospodin instruktor. Šta smo rekli? Da puška mora da bude uvek uz. Kako ćemo da ga kazniti? Svi ćemo da budemo kažniti. Svi? Ja. Dole do transformatora, onda ko će se tako trča njivo da se vrati. Ne znam šta nas očekuje sutra, nastavljamo dalje sa tim maršom, sutra nas očekuje narednih 20-25 km. Sigurno će biti teže nego što je bilo danas, ali teramo do kraja. Da kažem, mine su čiste kao što ste dobili, a tako? Šta kažeš? Nisu. Da bi to vamo za ručku. Nisu. Kako ležite kad ukopavate? Po trbuške? Kako ste vi ležali? Na bokove? Ja sam postavljao milo gospodin, što se tiče mene, ja sam baš ležao. Svi imate jedinicu. Dan se bliži kraju, kao i posljednja deonica. Pravo vreme da vidimo da li možda neko želi da odustane, jer ipak tražimo samo jednog. 12. dan, borbeni marš drugi dan, 37. kilometar. Znate koliko još imamo? Imamo 53 kilometra. 43, odnosno 43 kilometra. Da li neko želi da odustane? Ne. Ne. Šef tima? Ne, gospodin. Drugi? Ne. Ne. Treći? Ne, gospodin. Ne. Ne. Drago mi je što imate dobru volju, znate šta vas očekuje narednih dana u ovoj pakmar nedelji. Vreme vam ne ide na ruku. Iskreno vam kažem. Pogledajte. Šef tima, noževe ponesite. Kolona po jedan, povedi, borbene rančeve, komanduješ i idemo pravac. Špojačka mala. Ajde. Novi šef tima na krug. Da, novi šef tima, ko danas nije bio? Ilić. Ilić. Četiri, mirno. Nalevo. Pa vidite stavljali ranče, hoću da vidim pantalone u čizmama. Dotegnuti. Ajmo, i ubrzajte. Bliži se kraj ove uzbudljive 15-dnevne avanture. Ovo je kraj, čini mi se, 12. dana. Ili ti drugog dana paklene nedelje. Za ova dva dana smo prešačili 40 km. Sada, naravno, punom ratnom opremom. I uz
novom sijaset zadataka koji su nam onako usput davali od osvajanja nekih neprokodnih vrhova, dolina, taktičkih formacijskih kretanja itd. Maršruta je bila danas duža nego li od juče. Jeste naporno, jeste teško. Ostajemo bez vode u toku celog dana, držimo se samo na jednom limunu, tako da ne znam kako će biti nadalje, sve je teže, sve su jači psihički napori, sve su jači fizički napori, normalna oprema je teška, sve je to teško, sve to zahteva veliko odricanje, veliku snagu i psihičku i fizičku. I najzad, posle 14 časova pešačenja, bez kapi vode i sa 20 kg na leđima, naših šest takmičara stiže na mesto gde treba da postave logor. Ali to nije kraj za večeras. Instruktori im otkrivaju da sutra ujutru moraju da izvrše diverziju na takozvanom Pavlovića mostu. On se nalazi kilometar niz put na kome su naši takmičari napravili logor. Milan i Srđan odlaze u izvidnicu da provere kako sve to izgleda i pripreme sutrašnju akciju. Za to vreme, ostali postavljaju logor i pale vatru. Pošto nema vode, maska za lice od gareži mora da se pravi sa limunovim sokom. Od vas dvojice hoću da vidim da li je taj most čuvan, da mi nađete, da mi napravite nacrt mosta, da nađete mesta gde možemo postavimo mine ispod. Da mi, eksploziv. I da vidite da li okolo postoji neka neprijateljska baza koja motri na taj most. Zadatak obavite odmah, vratite se sa nacrtom. Lepo markiraj. Gore, gore, loži, nema dalje. Danas, posljedno večeras, su se okomili na mene i postavili me za šefa tima, što znači sam odgovoran za sve, za svaki potez svakog od takmičara i znači bilo kakvu grešku da oni pogreše, ja sam bio, ja bivam prozivan. Sve ja moram da posle ispoštujem njihove greške. Trude se, ali neće im poći za rukom. Mislim da sam psihički jači od svih njih. I ne plašim se nikakvih prepreka. Umoran jesam. Ispava mi se. I ujutru ustajemo u 4 ujutru. I malo mi je već dosadilo sve. Malo mi je već dosadilo, skupilo se umora i nervoze i nespavanja i svega i danas čak nismo spavali ni ovaj vodu da pijemo. Ali nema nazad. Kad sam počeo idem do kraja. Odustati sam neću, ili dok me ne oteraju, ili dok me pobjede. Umor se vidi kod ekipe, više nego očigledan. Potpuno bezvoljno postavljaju kamp. Izviđači se vraćaju. Most je širine 300, dužina 30 metara, širine 6. Malo. To je tačka. Čelična je konstrukcija. Sa ove strane je moguć prilaz jer je dobro pokriven šumom. Druga strana je gola i kamenita. Ovaj obala je ovaj nepristupačna, ja. Da, jako nepristupačna. Sa naših, sa njihove obale, moguće prilaz za rekom. Sa druge strane, odmah na 2-3 metra od mosta nalazi se krivina, a u steni je pećina neka, u kojoj ne znamo šta je. Pećina, most nije bio obezbeđen, nije bilo stražara,
u blizini nije bilo nikakvih objekata, niti vojnih, niti civilnih. I vidi, ovde ovako. Znači moguće prilaz sa reke Čamcem ili prilaz sa naše strane šumom, pošto šuma dolazi do samog mosta i Ovde ide ti iz vode do gore. Koliko visina kao, ovako? Ovaj od betona ove lesne male. Mm-hmm. Ali nije, znači, potporni stup nije ništa, samo iz vode, podigli, znači tu blizu obale iz vode ide ovako do vode, od betona napravljene baš lestve, kao prave lestve, tu do i do ispod mosta. Visina mosta je nekih koliko, možda 6 metara. 6 metara, tako, možda manje. Od vode do... Da, okej. Nemam ambicije da budem prvi, jer sam istrošio sam se za ovih 12 dana, ali... Imam snažnu volju da istrajem i da izdržim do kraja. Moral malo skače uz večeru koja je sjajna varijacija starog dobrog roštilja, a u međuvremenu je stigla i voda. Još malo. Još malo. Da, ceo današnji dan smo proveli sa jako malo hrane, jako malo vode. Kasno smo stigli na mesto logorovanja i evo malo pre smo podigli logor, zapalili vatru, večerali i evo sad ćemo imati povečer i spavanje. Da li je to dovoljno da se moral ponovo vrati kod svih i da sva šestorica nastave dalje? Od 10. Da li je ostražar? Če neko slanje da li je ostražar? Moja dužnost i obaveza je da vas pitam za odustajanje. Iz vrlo prostog razloga. Nemamo tehničke mogućnosti odavde pa narednih 10 km da priđemo vozilom. Sutra jutro treba pređete i prećete određeni period puta koji nije ni malo mali. Tako da ako neko misli da ne može to da pređe, bolje neka kaže sada da bismo mogli sada da ga vratimo u kamp, jer sutra će morati da pređe svih tih 10 km da bi mogla se vratiti u kampu. Nije sramota, ali razmišljajte o kolektivu ako mislite da ćete zadržavati ostale ljude, a i razmišljajte o sebi. Ako mislite da ne možete da izdržite, ako vas muče žuljevi, fizički drugi problemi, morat ćete da siđete dole u kanjon, i onda se popnete na ono drugo brdo tamo i tek tamo ćemo moći da dođemo vozilima po vas. Dole pristupa vozilima nema, prošao sam već tu maršrutu, tako da znam da pristupa vozilima ovde nema. Mene muči noge, ne mogu. Ljudi mi je tekla, tako da, samo kako sada se spakujem i to. Nemoj sad. Da, dobro. Nemoj burna, ćete ti jadati na kune. Idemo sutra. Znači mora da izdržiš sutra. Trpimo će jedan, dva, tri dana. Ma dobro, trpeo si sad, možeš još malo. Gorane, brate, mene boli tetiva, evo non stop je zavijam. Ja sam pačalo i preprano ne boli. Idemo i gotovo. Znači idemo sutra. Ajde, to ti sad si premoren, spavati se. To što vi njemu pružate podršku, to je stvarno kolegijalno i drugarski, to sam siguran i ja. Da on to ume da ceni. Ne, ali pustite da to ipak bude njegova odluka, jer čovjek najbolje može da proceni svoje mogućnosti, da li može da siđe dole i da se popne gore sa ovim rancem. To ovim je, kažem vam, nekih tako 7 km po krugu. Odavde do tačke gde će biti vozilo kada možete sledeći put odustanete. Tako da ako se odustaje sad vozilo kreće, sledeće vozilo. Ništa, sutra ću probati na tih 7 km. Kad bi onda to sutra bilo? Koliko sati ne znam, ja znam da sam ja gore u 6 sati ujutru. A vi ko zna kada ćete stići tamo. Ok, srećno vam sutra bilo i daj Bože da se sa svima vidimo gore. Ostalo se još ta dva dana, možda će biti još, možda će biti teže nego što su bila danas i juče, ali daću se od sebe, pa šta Bog da. Videli ste kako je izgledalo tog 12. dana.
dana kada je poslednja devojka koja je učestvovala u našem reality show programu rekla papa, odu ja kući momci, ovo su igre za dečke, a ja idem kući tamo kod svog dečka. Dunja Nenadić, sa njom ćemo se malo kasnije družiti i ona će nam ispričati između ostalog i da li je na onoj mišnici njen dečko spavao te večeri, a pre nego što nam se ona pridruži ovde. Sa nama je profesor Milanko Čabarkapa, ekspert za vojnu psihologiju. Dobroveče, profesore. Dobroveče. Glavno pitanje i jedino pitanje za vas. Dunja Nenadić odustala 12. dana. Zbog čega baš danas, kada je toliko puta ranije ponavljala i najavljivala da će da odustane? Pa zašto je Dunja baš 12. dana odustala, mogla bi najbolje ona sama objasniti, ali mi se sećamo Dunje od početka njenog učešća i ona ima jednu ambivalentnu motivaciju. Međutim, ona je jedan interesantan tip, neka mešavina kolerika i sangvinika, dakle osobe koja je brza, impulsivna, postavlja visoke ciljeve, ima želje, ima i pobednički duh, ali nema dovoljno snage i upornosti, a i dovoljno je racionalna da bude samokritična. I na jednom dosta teškom zadatku, to je marš od 100 km, ako 80, se ne varam, 80, posle prvih 30-40 km Dunja uviđa da ne može da se meri sa grupom mladića sa kojima učestvuje, ali dovoljno je samouverena i dovoljno, da kažem, zadovoljna što je od ženske ekipe pobednik i ostala poslednja. I ona dosta zadovoljna i vesela napušta, da kažem, svoju grupu, želim sreću i vesela odlazi bez imalo, da kažem, ljutnje i na organizatora i na učesnike ove. I jedva je čekala da ode kući i da se između ostalog dohvati mobilnog telefona. Dame i gospodo, pozdravimo Dunju Nenadić. Ćao, Dunja. Ćao. Zdravo. Zdravo. Dunja Nenadić, inače, prema za sada glasovima na internetu, pošto na našem internet sajtu možete između ostalog da glasate i za naše kandidate, vodiš. Ako nisi znala, nisi sigurno znala. Nisam znala. Imaš najviše glasova za sada. Spadaš u jednog od najomiljenijih takmičara, bar kada naši gledalci sude. Nama svakog dana stižu e-mailovi naših gledalaca koji većinom muški pripadnici, tako da kažem, gledalačke publike, traže na bilo koji način kako da stupe u kontakt sa Dunjom Nenadić. Kako ti izlaziš na kraj sa tom popularnošću i da li imaš takvih problema kod tebe u Pančevu? Pa ja moram da kažem to što mi se muškarci javljaju, ja mislim da je to sasvim normalno. Žene su onako malo, možda je ljubomorane, malo ne. Što se tiče u Pančevu, ljudi me sreću, znači zaustavljaju me u gradu, pitaju kako je bilo. Bilo je pravi puta, znači porodica koja me zaustavila, čak ono izljubila, ne znam, nije kao i pitala kao će da odustanem. Ja sam rekao ono kao gledajte, neka bude onako iznenađenje. Da, ajde se ti nama predstaviš ukratko par rečenica. Ko si, šta si, odakle dolaziš, čime se baviš u životu? Pa ja sam rođena u Kninu. Inače sam izbegla 95. godine, živim u Pančevu od 2000. godine, znači Pančevo, ja moram da ispravim, novinari su napisali da to je moj rođeni grad, ne, mislim on jeste sad moj grad pošto ja živim u njemu, i tako radila sam, svuda sam radila, bavim se atletikom, išla sam na razne takmičenja, istrčala sam 6 maratona i tako. Ajmo da probamo da damo odgovor na ono pitanje koje ja malo pre postavio profesoru. Zašto si baš odlučila 12. dana da odustaneš i zašto imaš tremu sad toliko kad svih onih 12 dana gore kada si bila na Jasenu uopšte nijednom trenutku nisi pokazivala tremu pred kamerom? Pa ne znam, ja moram ovako da priznam da imam iskustvo sa kamerama, dobro malo možda zbog nekih pitanja i tako to što... Što se tiče profesora što je to rekao 12. dana što sam odustala, možda ne bi još odustala. Nego meni je bilo rečeno, znači, kad je bila dnevna ispovest, uveče je da do kraja ima 100 km marša. I mene je to tako ubilo u pojam da sam ja to odmah prihvatila zdravo za gotovo i pala na tu foru. I rekla, nadam se da se neke osobe ovde prepoznaju. Da, ja ne mogu više, hvala, odoh ja i doviđenja. Međutim, ti si prethodnih, 11 dana pre tog 12. nekoliko puta spominjala i kada je bio problem sa onim pucanjem iz pištolja, ono to je već drugo veče kada si rekla ja hoću da odustanem, bilo je također problema i na onom jezeru, bilo je tu još par situacija kada si najavljivala svojim drugovima da ćeš da odustaneš. I svake jutra kad dođe slovo P, ti ne budeš tako da se prijaviš da odustaneš. Je li ti bilo možda malkice neprijatno pred tvojim drugovima da im tako stalno najavljaš odustajanje, a onda kad dođe vreme, onda... Jeste. Problem u tome je bilo što ja, na primjer, kad mi se skupi sve,
mogu da odem da se istrčim i vratim se i bude mi znači okej. Okay. A ovdje je bio problem što mi nismo smeli između sebe da pričamo. I ja sam molila čak jedno večer, znači htjela sam da se javim dobrovoljno, da odem do stadiona, da otrčim, da se vratim nazad, da tu negativnu energiju izbacim iz sebe. I problem je tome što sam ja tako kukala i to izbacivala iz sebe i meni je tako bilo lakše što sam ja gledala. I tako da sam ostala do tog 12. dana. Do tog čuvenog 12. dana. Inače, ti si se prijavila na testiranje u Beogradu. Da. Bila na tom testiranju, prošla ga. Ajde svi zajedno da se podsjetimo kako je to izgledalo. Nenad iz Dunja. Odakle si? Iz Pančeva. Koliko godina imaš? 21 sad će. I došla si ovdje samo zbog ovoga? Mislim u Beograd danas. Da i da vidim šta mogu da uradim. Se baviš nečim? Bavim se atletikom. Šta očekuš ovdje da će da bude da se dešava? Pa ne znam, ne želim ništa unapred, volim samo kraj, znači on, vidit ću. Ništa unapred. Ništa unapred? Da. Ali si ipak prošla do kraja, da. Bila si malo skeptična, ali spomenula si i sada i tada da si se bavila atletikom dosta. Saznali smo iz ostalog da si trčala maraton, sad si rekla da si 6 maratona istrčala. Da. Ajde sad lepo nama ispričaj zbog čega si počela trčiti maraton. Ali zbog čega sam počela? Pa ja nadam se da se moj sadašnji dečko neće ljuti. Pa ja sam se bila zabavljala sa dečkom koji je bio vojno lice i ajde da kažemo, bila sam zaljubljena u njega. I sve se to dešavalo, moja škola, moj trening, njegov posao, nekako se slabo uklapao. I među vremenu mi smo raskinuli, što mene jako povredilo. Međutim, stigao je Beogradski maraton, mene je tako stigla neka kriza da sam popustila u školi. I odlučila sam da se prijavim na Beogradski maraton. Tu sam upoznala neke pripadnike koji su iz ove grupe. Oni su bili na okrepnim stanicama na Beogradskom maratonu. I bilo mi jako teško, prvi maraton mi je, sam istrčala 4 sata 2 minuta bez prestanka, znači da nije tih momaka bilo koji su mi nosili, znači zadnjih 10 km vodu. I tako sam bila uporna, na kraju sam dobila $300, znači igrom slučaja i bila šesta pobednica. Ako sam ja dobro razumio, ti si, ono što si ranije pričala, ti si istrčala taj maraton da bi impresionirala, da bi se impresionirala tog momka, tadašnjeg. Da bi mu faktički dokazala. I da bi se on vratio tebi. Ne, Bože sačuvaj. Nikako. Posle... Daleko od toga. Da. Si možda iz sličnih motiva se prijavila na MBS? Na MBS sam se slučajno prijavila, znači njegov kolega koji radi u 72. specijalnoj jedinici mi je rekao, pa ti možeš kao da se priviš, ti bi 100% tamo prošla. Međutim, ja sam radila i nikako nisam mogla da uskladim vreme, znači te reklame što je išla preko TV-a. I posle sam poslala poruku na 4141 i dobila sam broj, šifru. I ostalo je istorija. Jedno od onih glasanja, odnosno jedno od onih logorskih vatri, bilo je jako interesantno zato što si ti tada rekla šta je tvoja životna želja. Pa da se mi podsjetimo te tvoje životne želje. Dunja pak priča o svojoj životnoj želji da bude glumica. Ja se nadam, ako me nekad, nikad se ne zna šta nosi dana, šta noć, sutra neko vidi na televiziji BK i kaže, zove direktno Aljošu. Aljošu, jel imaš broj od one male i ja bi s njom snimio film? Ko zna, i možda ja stvarno postanem glumac. Nikad se ne zna. Probi glumicu. I da, završi se snimanje, može biti samo jedan. Vratimo se od ozgo svi zajedno sa Jasenova i onda Aljoša dobije telefonski poziv na koji se javi i tamo kaže čovjek, Aljoša, mi smo zainteresovani da Dunji ponudimo jednu ulogu u jednoj našoj seriji. Znaš te, ja pozovem Dunju, hoćeš ti da ispričaš ostatak ili da ispričam ja? Da, mogu da ispričam. Mene gospodin Aljoša pozvao, ja sam mu, pozvao me možda par dana pre toga i ja sam rekla treba neki tekst da se pripremi. On rekao ne, zvaću te ja... Pozvao sam te na casting koji je bio organizovan za tebe da bi... Da me pustite da pričam. Da bi dobila tu ulogu. I posle, znači negde uveče oko 5-6 sati, ja sam njega nazvala, vidio sam propušten poziv, pa je on mene posle zvao i rekao da trebam da spremim neko delo. I ja sam tu kao nešto fotokopirala, nemam pojma nije što sam radila. I nisam tekstovno nešto naučila. On mi je rekao da ne trebam nešto pretrano da se doterujem farmerke, ne znam, nije tamo, da se šminkam, da se oblačim. Možeš ti slobodno kraću verziju da ispričaš. Okej. Onda sam ja pitala pa kako šta da se obučem, kako dođem tamo obučena. On je rekao kao pa nemoj previše napadno i tako to.
Međutim, meni, ja sam trebala da radim promociju za Bravo Hello Sokove u Rodiću, tako da je... To ćemo ti naplatiti kao reklamu? Kako se zove, nisam mogla da ispuštim gospodinu Aljošu, možda se ona ljutio, a možda ne, ali ako gospodin Aljoša... Glavna poenta je, je naljut? Da smo mi pokrenuli celu organizaciju da bismo ostvarili tvoju životnu želju. Imala si, želju? Imala si jedinstvenu priliku. Dobro. Da budeš glumice. Dobro. U 14.00 je trebalo da budeš na castingu. Ti si poslala poruku u 13.59. 59, da ne mogu. 13.59 da ne možeš da dođeš. Pri čemu te negde oko 12 ljudi čekalo za taj casting. Da li si ikad pomislila da će ti se takva prilika ukazati? Naravno da ne. I kad ti se prilika ukazala, da li osjećaš da si je prokockala trajno? Ne. Misliš da će ti se ukazati opet ta prilika? Ko zna što nosi dan, što nosi noć. Na osnovu čega imaš takvu samouverenost? Znate kako, moram da vam kažem, kad izgubite poverenje u neku osobu, onda više toj osobi ne verujete. A ja se nadam da gospodin dotični zna o čemu se radi. Znači, pričaš o svom bivšem momku da... Ne, baš o vam. O meni, da. Baš o vam. Sad si mi upravo propastila iznenađenje. Iznenađenje je sledeće. Dame i gospodo, veliki aplauz za zvezdu prve domaće telenovele. Bojana Ordinačev. Bojana, ćao. Ćao. Ćao, izvoli. Da vidim taj osmeh. Mi smo očekivali, spremali se i dogovarali se da napravimo od ove epizode špansku seriju i da od tebe vidimo suze u očima. Da se pokaješ zašto nisi tada uradila ono što jesi. Ali dobro je, makar ti noga drhtulji. A Bojana nije ovde bez razloga. Da čujemo zbog čega. Da, ja sam ovde da ti kažem da si svojim trudom i svim stvarima koje si uložila da dospeš ovde gde jesi, da gostuješ u jednoj epizodi serije Jelena. Eto, nadam se da smo to obradovali. Pa, ajde da vidimo neku reakciju sada, ajde da vidimo. Pa, ne mogu da kažem da nisam ostala bez teksta, ali hvala, ovako skromno. Da, skromno hvala. Sada padam ovde u nesvest, kao nek, nisam ja. Ništa od nje. Bojana, hvala ti, možda da nam se pridružiš, to je posebno mesto za tebe bilo. Stvarno si nam sad pokvarila iznenađenje. Mi smo očekivali od tebe da ćeš da se najmanje rasplačeš. Treba ti da budete skromni. Kasnije makar padneš u nesvest, ali sad ništa. Za sam kraj, da li si izvukla neku pouku od Ozgo sa svih onih 12 dana? Da li si došla kao drugačiji čovek od Ozgo? Da li drugačije razmišljaš tada? A drugačije razmišljaš sada? Pa znate kako, obično kažu, ja ne znam što su vas gore učili, drali su se na vas i kako možete neku pouku da izvučete. Međutim, to ovako sve treba ostaviti sa strane. Shvatila sam znači, šta znači u stvari roditelj, šta znači pravi prijatelj, šta znači jedna obična priča kad si pun nekih negativne energije. Eto, samo to mogu da kažem. Znači, neke zaključke koje sam ja onako formirala. Inače, jesi gledala Jelenu? Pa onako, jesam i nisam. Jesi i nisi. Da ja samo pitam Bojanu, pošto Bojana je upravo odvojila sada bukvalno 20 minuta, da. Došla je sa snimanja novih epizoda telenovele Jelena. Ajde, otkri nama koji i gledamo i ne gledamo šta se sprema Helen u epizodama koje nas uskoro očekuju. Neću da vam otkrim ništa. Prosto makar nešto. Morate samo da gledate. Navijete za mene i Sašu i da gledate. U svakom slučaju, hvala ti. Mislim, meni, poštovani gledalci, danas nikako ne ide. Niti od Dunje da dobijemo reakciju kakvu želimo, niti informacije od Bojane kakve želimo. Dunja, tebi hvala puno što si bila ovde sa nama i gledamo te u seriji Jelena. Sve najbolje. Ćao. Hvala. A vi znate, ostalo mi još 3 epizode do kraja. Još 3 epizode, još 6 takmičara. A mi tražimo samo jednog. Vi u međuvremenu možete da glasate za svog favorita, za svog pobednika na našem internet sajtu, čiju adresu upravo sada vidite na ekranu, a također možete da se informišete o svemu onome što je u vezi sa našim takmičarima, sa njihovim biografijama, kao i sa sadržajem prethodnih 14, odnosno već 15 epizoda. A do sljedećeg četvrtka 21.30, kada ćemo sigurno i garantujem vam smanjiti broj naših učesnika još i biti najmanje 2 koraka bliže onom posljednjem i onom najboljem od njih, ja vas pozdravljam i kažem doviđenja i prijatno.